Uvaženi gledaoci televizije Hram, draga braće i sestre, Hristos Vaskrse. Dobrodošli u novu emisiju serijala Ličnosti zajednica. Večeras u studiju televizije Hram, moj vaš gost je 16-godišnji Tadija Čaluković. Poštovani Tadija, dobrodošao u studiju televizije Hram. Dobroveče, hvala vam na pozivu i mnogo mi je drago da gostujem. I nama je drago i evo, posle duže pripreme i razgovora da budete naš gost. Vi ste odvojili svoje vreme. Za naše gledaoce, za početak, hteo bih da nam kažete, vi ste ove godine, iako imate samo 16 godina, slava Bogu, na sajmu knjiga u Beogradu predstavili vaš debitantski roman Mutant u vozu. Pre nego što našoj publici, našim gledaocima predstavimo taj vaš roman, želeo bih da o vama i vašem životu nešto kažete za početak. Recite nam kako ste se odlučili i kada se, u kojim godinama kod vas prvi put javlja želja za pisanjem? Želja za pisanjem se javila u krajem sedmog, početkom osmog razreda. Pre toga sam imao jednu vrstu odbojnosti prema pisanju, nisam želeo da pišem, jer uvek sam smatrao, kao što i danas smatram, da je to jedan uzvišen čin i treba mnogo pročitati pre nego što treba krenuti da se piše. Još od najranijeg detinjstva, dok sam bio još mali dečak, mama mi je čitala i razvijala tu moju ljubav prema knjizi. I kao što kaže jedna ruska poslovica, dete je kao ormar, sve što ostavite u njega, pre ili kasnije ćete tamo naći. Tako je, vrlo slično, ja sam u petom razredu čuo jednu misao velikog francuskog pisca Viktora Hugoa koji je izrazio i u nekim svojim tekstovima, pogotovo u jednom svom govoru Rasređen je Dunav, veliku ljubav prema našem narodu i Srbiji. A ta misao glasi ko otvora vrata škola, zatvora vrata zatvora. I ta misao je nekako veoma važna kao prekretnica u mojoj drugoj fazi ljubavi prema knjizi, jer zaista u najranijim razredima osnovne škole nisam baš grlio knjigu, ali, kažem, sigurno je ogroman uticaj i porodice. Jer kada se govori o porodici, ja volim da kažem i da napomenem jednu misao Imanuela Kanta, nemačkog filozofa, koji je rekao tek muškarac i žena zajedno čine čoveka. I mislim da je to u srži i mislim da je to veoma važno. I čitanje za mene je jedan od najvažnijih, ako ne i najlepši umetnički proces na svetu, jer maštanje je ono što u stvari nas najviše opisuje i najviše čini i ono je prosto najvažnije za neka postignuća. I svi veliki umovi, svi veliki naučnici i umetnici su morali da maštaju, morali su da sanjaju i to je nešto čega se ja dotičem u svom romanu Mutant u vozu. Govorimo o značaju sna i veliki filmski umetnik, pošto ja se inače bavim, barem je želja da se u budućnosti još aktivnije i profesionalnije bavim filmom. Kada su ga pitali kako bi izgledao vaš idealan dan, u pitanju je naravno Luis Buñuel, on je rekao dajte mi 22 sata sna i 2 sata aktivnog rada, ali pod uslovom da se sećam svega što sam sanjao. I upravo je to u tim lepota u snovima. Brojni psihoanalitičari, filozofi su se bavili snovima kao izvorom umetničke i pokretačke snage. Tadija, oprostite, govorit ćemo o knjizi u toku razgovora i kasnije u toku emisije. Htio bih malo da se posvetim pažnje i da spomenemo vaše roditelje. Pa mi recite, dakle ste vi rodom, dakle su vaši roditelji, čime se oni bave? Ja sam sticajem okolnosti rođen u Paraćinu, ali bio sam samo prvih 7 dana na ovom svetu u Paraćinu, pa sam onda prešao u Beograd i to je sasvim slučajno, jer je jednostavno moja majka imala više poverenja u tamošnje lekare, jer je ona rodom odatle, ali ja sam, kao što kaže i Miloš Crnjanski, zavičaj to je ono što izaberete.
i ja sam Beograđanin i osjećam se jednostavno kao Beograđanin i Beograd je moj grad. Ne treba zaboraviti da je i simbol ovog grada veliki Dušan Radović rodom Nišlija. Tako da to je zaista jedno pitanje koje je značajno i ima raznoraznih odgovora na to pitanje, kao i na pitanje kako ste ili kako si. Antoine de Saint-Exupéry, koji je veoma značajan pisac iz razloga što njegov mali princ je oličenje plemenitosti, altruizma i prikaza kako u stvari čovjek bi trebalo da izgleda, je govorio: ja dolazim iz detinjstva, tamo je moj zavičaj. Čime se bavaju tada vaši roditelji? Moj tata je novinar, a moja mama je tužilac. Koliko su mama i tata i vaši roditelji i vaša porodica uticala na vas da se opredelite za pisanje, za književnost, za misao? Da, značaj mojih roditelja je nemerljiv. Ne postoji prava reč za njihov značaj i ne opisio sam im zahvala na tome, jer oni su najviše uticali na to da ja budem danas ovakav kakav sam, jer su mi još od najranijih dana pozorište, bioskop, biblioteku, knjižaru, muzej, galeriju prikazivali kao najvažnije hramove na ovom svetu i to je nešto što je prosto... Mogu samo da budem srećan i da im zahvalim i to je nešto što je rezultiralo mojom velikom ljubavlju i prema životu, jer mislim da čime god se mi bavili, najvažnije je prvo biti dobar čovek, a ljubav je stvar koja objedinjuje, koja je stvar duhovne, moralne čistote i mislim da je iz tog razloga veoma, veoma važan i bitan je značaj. Imate li još braća ili sestara u porodici? Gde ste jedino dete? Imam mlađu sestru. Dobro. Tadija, šta mislite, na koji način možemo danas mlade ljude vratiti knjizi? Kako vi sa vašim drugarima promišljate o tome? Kako se oni postavljaju prema vama? Kako oni razmišljaju kada čuju i kada vide vaše želje i vaše stremljenje u životu? Pa moje viđenje života je poprilično drugačije od viđenja života moje generacije i to zaista ne govorim sada hvalisanim tonom, nego jednostavno činjenično. Ali trudim se da vratim knjigu i uopšte kulturu kao nešto što bi trebalo da bude deo glavnog toka naših interesovanja. Je li teško to današnjoj omladini, sa današnjim svetom vratiti taj pristup knjizi, obzirom na svu tehnologiju i sve ono što nas okružuje današnje vremenom? I da li smo zbog toga svi, ne samo mladi ljudi, deficitarni? Svakako teško jeste, ali sam upravo i želje da se to promeni. 2016. godine u decembru pokrenuo jedan internet časopis koji se zove Salome i taj časopis je posvećen mladima. Sve što sam do sada uradio posvetio sam mladima, jer jednostavno stalo mi je do toga da moja generacija bude oplemenjena, da bude kulturna. Jednostavno, duh vremena je takav da na svetskom nivou to nisu interesi ljudi koji odlučuju, ali mislim da to treba se boriti, iako ja predstavljam samo kap u moru svega i dobrog i lošeg što se dešava na ovoj planeti. Tako da ja nisam sklon verovanju da jedini kutak ovog svemira koji možemo da promenimo smo mi sami. Kažu da je najteže menjati, pojedini kažu da je najteže menjati druge, neki kažu da je najteže menjati sebe, ali mislim da je upravo čitanje i kultura kao ishodište značajnih vrednosti nešto o čemu bi trebalo da težimo i to je jednostavno neki način i stil života. Odlazak u pozorište umesto odlaska na neka popularna, nemoralna i nevažna mesta. Da.
Da li smatrate da novi, današnji digitalni mediji više promovišu čitanje ili su više štetni? Jer čini se da ljudi manje čitaju, obraćajući pažnju na njih. Na to vaše pitanje možete odgovoriti na dva načina. Prvi bi bio da. Oni oštećuju, deluje zaista da se sve manje čita i ljudi se sve manje smeju, sve manje razgovaraju, događa se da odu negde na neko mesto i da uopšte nema komunikacije koja je izrazito važna, već da ljudi gledaju samo u svoje telefone, u tim svetovima digitalnim i virtuelnim i to zaista na neki način devastira naše duše, a na drugi način kako je mogla se odgovori da ipak koliko god delovalo da se manje čita, manje se čita sa papira, to je činjenica, više se čita sa ekrana, ali opet mnogo istraživanja pokazuju da čovjek u ovom veku mnogo, mnogo više čita i zahvaljujući društvenim mrežama i zahvaljujući digitalnim medijima nego u neka ranija vremena. Sama činjenica da čovjek danas na dnevnom nivou dobije neuporedivo više informacija nego naši preci za recimo 5 godina je ujedno i dobra i loša, ali je veliko pitanje kuda to vodi i gde ćemo na kraju završiti sa tolikim informacijama, a čini mi se sa sve manje želje i ambicije za obrazovanje. Kako tada vidite našu književnu scenu danas? Da li postoji izvesna smena generacije? Imaju li Bećković i ostali velikani današnjice naslednike dostojne pored vas? Pitanje je veoma teško. Mogu da odgovorim kako izgleda književna scena. Veoma je, bilo bi pretenciozno da govorim da li, ko su naslednici i da li ja pripadam njima. Ali književna scena je raznovrsna, živa, razigrana i Srbija ima, za razliku od mnogih zemalja, regiona, veliki broj knjižara, kažem, ta knjižarska mreža je i u sjajnom stanju. Knjige se čitaju, što je najvažnije. Tu se često sad postavlja pitanje koje se knjige čitaju. Mislim da se ne čitaju one prave knjige u značajnoj meri, ali zabrinjavajuće je što ni mladi nisu toliko bliski sa knjigom. Zaista postoje ti neki trendovi gde mnogi ličnosti za koje nikada niko nije mogao ni da očekuje da će da se late pera su uzeli i počeli da pišu i to je ono što, mada to nije književnost, to je nešto što pričinjava privremeno zadovoljstvo, a ne katarzu za koju doživljavam i smatram kao najvažnijom umetničkim dostignućem, jer čovek ako doživi katarzu, ako zaista doživi to duhovno čišćenje, onda je umetnost postigla svoj cilj. Da se vratimo sada na knjigu Mutant u vozu, vaš prvi roman, vaše prvo delo. Koja je ideja vodilja bila za stvaranje ovog dela? Šta je to bilo, koja je to bila prva inercija i prva misao kada ste rešili da se upustite u pisanje ovog romana? Prva ideja i prva misao je to da to bude roman o usvojenom dečaku i kažem da ona se rodila u 7. razredu, tek sam krajem 7. na prelasku iz 7. u 8. razred počeo da je realizujem, da je pišem i poslušao sam savet Uroša Petrovića koji mi je rekao u jednom od prve 3 intervjua, druga dva su sa Matijom Bećkovićem, Ljubim Rašumovićem. Dakle, uvek kada pišem ili bilo šta stvaram, pokušam da iznenadim sebe. Tako ja nisam imao klasičan i jasan koncept toga šta će se dešavati, niti sam imao ono što dramaturzi, a i ostali pisci savremeni vole da imaju, a to je da znaju kako će završiti, jer je zaista kraj na neki način i merilo koliko je pisac kvalitetan. Ipak ja sam domaštavao vremenom kako sam radio i kako sam pisao šta bi moglo da se dogodi i u taj papir sam utkao sve ono što čini mene, što su mi
što mi je urođeno, što mi je stečeno, što su mi roditelji prikazali kao nešto najvažnije i jednostavno veoma je važna i ta ambicija, ta unutrašnja želja da se istraje, jer upornost ali i strpljenje su, po mom mišljenju, dve, ako ne i ključne osobine koje rezultiraju uspehom. Značajnu temu u romanu Mutant u vozu zauzima problem nasilja i agresije kao problem globalnog čovečanstva. Zašto? Zato što roman počinje citatom velikog naučnika Stephena Hawkinga koji je rekao da je agresija najveći neprijatelj u čovečanstvu i da je ona možda imala neku svrhu za vreme pećinskog čoveka kada ne je pomagala u pronalaženju partnera hrane, ali da danas agresija preti da nas sve uništi. I zaista mislim da je, koliko god se ovaj roman bavio nasiljem i problemom nasilja, on je duboko filantropski, promoviše čovjekoljublje, iako prikazuje, generalno, pošto se roman bavi temom futurizma i futurističke, iako to nije u onom klasičnom smislu futuristički roman, posao futurističkog romana je da prikaže budućnost onako kako ne bismo poželjeli najgorem neprijatelju, ne bi li ona kod čitaoca izazvala neku vrstu straha i želje da se stvari promene. Isto tako sam se ja bavio tim žarkim temama za koje mislim da predstavljaju problem savremenom čoveku i čovečanstvu uopšte. To su mediji, to je politički izbori, to su nasilje, problem migracija, pitanje mladih, ali na kraju krajeva osnovni i glavni motiv, a to je pitanje identiteta. I naš veliki pisac Milovan Danojlić, koji je među prvima pročitao moj roman, našao je sličnost glavnog mog junaka sa Kasparom Hauserom, velikim, ne toliko velikim koliko bitnim dečakom kada se govori o identitetu, jer je on bio dečak kome nikako nisu mogli da utvrdi identitet, a govor o njemu dovodi do priče o duhovnosti i uopšte koliko identitet, koliko nacionalni, koliko i na nivou nacija, a isto tako i na nivou pojedinca, značajan za neki mir, za neki miran nastavak, za neku mirnu budućnost, jer ako nismo najpre raščistili neke pitanje, neke probleme sa sobom, ako nemamo konsenzus oko nekih najvažnijih društvenih tema, nebitno koje su ove, mislim da je to problem i da nas to sputava u napretku. Tadija, radnja romana je smeštena u 21. vek. Možete li nam reći zašto ste se odlučili da svoje misli usmerite baš na taj vek? To je izuzetno značajno za sve nas da shvatimo koliko je ta budućnost koja nas očekuje izuzetno bitna. Povezano je sa vašim prethodnim odgovorom. Da. Smestio sam roman u 22. vek da bih dokazao da koliko god napredovali u tom tehnološkom smislu, problemi današnjeg čoveka se nažalost neće promeniti, jer tako se bar meni učinilo i teško je predviđati, vizionarski posmatrati na budućnost. Nije mi to bio ni toliko cilj, ali mi se učinilo da upravo to pristup temi i izraz kojim bi mogao da prikažem ono što čega se plašim, što mi jednostavno smeta. I zato je ovo roman o tome šta se sve neće promeniti u 22. veku u odnosu na naš vek, kao neka opomena. To je sad, kad kažem opomena, dolazimo i do pitanja može li umetnost i može li književnost da menja društvo. Ja mislim da može da menja pojedince koji pažljivo i dobro čitaju, koji misle svojom glavom, jer to je isto ono što je smetalo i velikom filozofu Serenu Kjerkegoru, na koga se Ivo Andrić ugledao, i on je veoma, nije voleo naprosto ljude koji idu kao muve bez glave za većinom. To je po mom mišljenju funkcija književnosti i umetnosti filma da otrezni ljude od celokupnog i masovnog mišljenja zajednice. Koje ne mora uvek da bude ni pogrešno. Nije problem biti u većini, ali se čini da
bar je takav utisak da većina često greši. Da. Režirali ste takođe, to za naše gledalce vjerojatno je novina, ne znam koliko ste do sada u javnosti govorili o tome, režirali ste dokumentarni film Njihova veličanstva, film i knjiga, u kome su između ostalih govorili Emir Kusturica i Dušan Kovačević, a koji govori o povezanosti filma i knjige. Recite nešto o tom poduhvatu, Tadija. Njihova veličanstva, film i knjiga je film koji sam snimio tokom sajma knjiga 2017. godine i to je jedna neverovatna avantura u koju sam ja ušao sa sve pratećim nepogodama koje su mi se događale na tom snimanju, ali zaista uvijek kada prođem pored sajma, pošto inače je moja škola u koju idem, nalazi se preko puta sajma, uvijek evociram sećanja na taj period i to je nešto što se rodilo jednostavno radom na internet časopisu Salome, gde sam ja intervjuišući brojne i značajne naše kulturne delatnike, došao na ideju da snimim film o koherentnosti filma i knjige, jer su zaista film kao umetnost i književnost i knjiga nešto što je u mojoj glavi na pijedestalu i one su na pobedničkom postolju. U filmu govore Emir Kusturica, Dušan Kovačević, potom Vladimir Pištalo, zatim Uroš Petrović, Jasminka Petrović, Aleksandar Gajšek i Aleksandar Ninković-Tašić i još mnogi značajni ljudi sa naše kulturne scene. To je prosto jedno moje istraživanje o toj povezanosti. Shvatio sam da ne postoji dobar film bez literarnog predloška. Iako sam kasnije istražujući saznao da to zaista ponekad i može da se dogodi. I na tom snimanju me nekako najviše me iznenadio naš veliki dramski pisac Dušan Kovačević, koga kad sam ga pitao kako bi izgledala književnost bez kinematografije i obrnuto, on je ponovio pitanje i rekao, ponovio sam to pitanje zato što nikada nisam čuo nešto tako. I to mi je na tom snimanju bilo najveće oduševljenje i najveći kompliment da sam ja našao pitanje koje jedan tako veliki umetnik i čovjek nikada nije čuo. Da. Tadija, koji su vaši najveći izazovi tokom stvaranja danas, tokom pisanja? Moji najveći izazovi su da ostanem istrajan u toj ideji i u tom lepom procesu pripovedanja priče, da ostanem dosadan priču. Iako su mnogi čitajući Mutanta u vozu zaključili da je radnja romana disperzivna, da nije tako, da ne ide u uobičajenim tokom, ja bih rekao da sam se trudio da ona bude puna zamki i mreža za neoprezne ptice, odnosno za neoprezne čitaoce. I koliko god ona bila rasuta, koliko god bila razigrana, ona ima taj neki tok i vodi upravo do te misli da koliko god napredovali u tehnološkom pogledu, želja za nasiljem, za ratom, nažalost, čini mi se, nikada neće izumreti. Da. Da, ja sam pre svega presrećan što ste večeras ovdje u Televiziji Hram. Također. I verujem da naši gledalci, ako su pažljivo pratili razgovor, teško mogu da zaključe koliko ti imaš godina. Ponovit ću još jedan da imaš samo 16 godina, da pohađaš koju školu u Beogradu? Srednja umetnička škola Artimedija. Da, želim ti puno uspeha u daljem životu i stvaranju i radu. Nadam se da ćeš, kada objaviš svoju novu knjigu, da nam se obratiš, da budeš ponovo naš gost i da našu crkvu, naš narod obraduješ svojom pojavom ovdje u Televiziji Hram i naravno svojom novom knjigom. Hvala mnogo na lepim rečima i meni je bila velika čast da sam bio vaš gost. Poštovani gledalci, draga braća i sestre, u studiju Televizije Hram večeras bio je gost Tadija Čaluković, momak od 16 godina koji već nekoliko godina unazad stvara i piše. Predstavili smo njegovu novu knjigu Mutant u vozu. Svako dobro do naredne subote. Yeah.